Ogromni nanosi mulja, veslanje ili vožnje motornim čamcem na Čukaričkom rukavcu iz godine u godinu pretvaraju u pravi izazov. Dok je vodostaj visok, uprkos zagađenju, rukavac nekako i funkcioniše. Kad se voda povuče, međutim, pored opasnosti od zaraze, rizikujete i da se upetljate u mulj. Često mi veslo ili čamac udegi u nešto, ima mnogo flaša i đubreta i sve. Veoma je plitko. I mulje jako sumnje, mislim, svašta ima u njemu, a i druga stvar, zbog nehigijene, jako je prljavo deluje, mislim, zbog mirisa i sve da je baš prljavo rukavac. Sa juniorskog svetskog prvenstva naši veslači upravo su se vratili sa srebrom, bronzom i četvrtim mestom. Već odlični rezultati bili bi uvereni su još bolji da su bar malo bolji uslovi za trening. Do sada još nekako funkcionišemo jer su Beograd vode pre dve godine očistili vrlo mali deo Čukaričkog rukavca ovde, kod reke Topčiderke i onda postoji neka veza između, da kažemo, onog dela rukavca i Save. Međutim, mislim da je to beznačajno i da sada u ovom trenutku bi bila prava stvar da se napravi neka akcija i da se konkretno makar taj deo Čukaričkog rukavca očisti. Projekat takozvanog izmuljenja Čukaričkog rukavca odavno postoji, ali samo za prvu fazu procesa koji podrazumeva vađenje i odnošenje mulja na deponije, pa potom njegovu preradu i adekvatno skladištenje, potrebno je najmanje 50 miliona dinara. Za najugroženiji deo oko ušća Topčiderke u Savu, a da bi bio očišćen ceo rukavac, treba najmanje 200 miliona dinara. Mi već duži niz godina pokušavamo da pribavimo sredstva i kad ih ima negde u nekom planu, ona ubrzo odu na neke druge bitne stvari, tako da ja ne mogu da kažem kada i koliko sredstava će investitor obezbediti. I do tada šta je rešenje? Rešenje je da se molimo Bogu da poraste vodostaj i da ljudi nemaju problem. Zagađenje mulja u Čukaričkom rukavcu priča je stara decenijama. Na osnovu analiza rađenih poslednjih godina, procene su da se ispod ove površine nalazi više od 120.000 kubika mulja i čvrstog otpada.